A idemo sada mi malo na zapad naše zemlje. Brojke zaraženih koronavirusom u Zlatiborskom okrugu opadaju, ali se to ne može reći za Moravički okrug. Kakva je situacija zapravo? Do detalja će nam reći naš Gvozden Nikolić. Gvozdene, dobro jutro. Dobro jutro, Gvozdene. Važno da nema kiše za početak. Ali ima snega ovde na planinskim visovima, Suobora. Sneg provejava i mogu vam reći da je lepo vreme. Kada je koronavirus u pitanju, u Zlatiborskom okrugu on je zaista pao možda na najniže brojke u poslednjih dva meseca i zaista u devet gradova tog okruga jednocifrene su brojke. U Užicu nekih sedam, a onda sve manje i manje, tako da je dvadesetak svega ljudi zaraženo tim virusom i svakako to je dobra vest. Naravno, u Moravičkom okrugu nešto je lošija za nijansu, ali je daleko, daleko od onog što smo preživljavali u protekla dva meseca. U Čačku i Gornjem Milanovcu je dvocifrena brojka, oko 15, dok je u Lučanima i Ivanjici jednocifrena brojka zaraženih pacijenata. Moram da kažem apropo kliničkog centra da recimo ovde u zapadnoj Srbiji Užice ima ozbiljan klinički centar i tek su na pomolu ulaganja. Tamo sledi rekonstrukcija koja će taj klinički centar svrstati na naravno među one koji su veoma značajni, važni, ali tamo se već sada rade ozbiljni hiruški zahvati. Kada je u pitanju Moravički okrug, centar je Čačak i tu je situacija mnogo lošija. Tu će morati da se radi, najavljene su rekonstrukcije gradske bolnice. Imao sam priliku da svojim očima gledam projekat novog doma zdravlja koji bi trebao da bude smešten u Ljubiću negde kod nove pošte pored pruge u dužini od nekih 200 metara i to je, kada je zdravlje ljudi u pitanju, svakako dobra vest. Ali, zahvaljujući i stalno ponavljamo taj autoput, ali tako i jeste, nije daleko ni taj klinički centar. I od Čačka, recimo, ili Gornjeg Milanovca do kliničkog centra, sanitetsko vozilo stigne za 50 minuta. To je nešto što može sigurno nekom spasiti život u određenom trenutku. Filipe? Gvozdene, u istočnoj Srbiji, nažalost, beleži se sve veći broj napuštenih sela. U zapadnoj je ta situacija, možemo da kažemo, donekle drugačija. Da, i šta je, Gvozdene, to što zaustavlja migracije iz sela u velike gradove u ovom delu naše zemlje? Pa evo, jedan deo sam već rekao. Dakle, ti zdravstveni centri koji mogu da pruže usluge kada je zdravlje ljudi u pitanju adekvatne u određenom trenutku. Ali ako zakoračite malo na seosko područje, odgovor broj jedan bit će put. Dakle, možda to nekom u Beogradu ili Novom Sadu zvuči smešno da jednom seljaku na ovom pobrđu kvadrat asfalta mnogo znači. I zaista to je tako, gde god je prošao put, bilo da je 2,5 metra širine, on je zaustavio možda, prepolovio te migracije iz seoskih sredina ka velikim centrima. I evo jednog primjera, recimo selo Pranjani, ono je najbrojnije selo i najviše ima porodica sa troje i više dece. Zato što je put došao na vreme, sada je taj put rekonstruisan od Takova do Pranjana. 25,5 km je urađeno prošle godine, to je sjajna vest, to je Tito radio 70. i 60. godina. Niko tu više nije lopate asfalta bacio, to je sad kao pista. A evo, ja sam prisustvovao na jednom, ajde kažemo, visu ovam od Pranjana prema Čačku i nekako na granici toj. Uvijek se oko međa naši malo umeju da trvu. Ovo puta su se saglasili da put treba tim meštanima. Evo, vidjet ćete, dobit će i oni put i nećete verovati koliko se raduju. Dakle, ovi ljudi mogu da se nadaju nekom novom putu, ili tako? Mi smo već preduzeli sve korake, uradili smo prvo projekat za sanaciju kompletnog dela puta od ovog mesta gde se nalazimo do spajanja sa gradom Čačkom i Čačanskom opštinom. To je neki nepun kilometar koji ćemo mi odraditi. 10. marta je otvaranje javne nabavke. Ja se nadam da ćemo to vrlo brzo završiti. Malo pre sa kolegom smo razgovarali šta su to još putni pravci koji su ovde važni ljudima, je li tako? Važni ljudima. A od Međe nastavlja grad Čačak sa 4 nova kilometra. Eto,
Bože zdravlja, do leta završamo sve putne pravce. Mislim na ova tri putna pravce. Ovaj kilometar završava opština Gornji Milanovac u narednih, nadam se, mesec i po dana sa izvođačima. Mi odmah nastavljamo dalje. Očekujem do kraja juna, najkasnije sredinom jula meseca, da ovi putni pravci na zadovoljstvo pre svega meštana, ali ljudi koji dolaze sve više ovde na seoski turizam. Za meštane ovih planinskih visova ovo je vest koju su decenijama čekali. Baš nam je prioritet put. Spajamo sa dve opštine. Nemamo gde da idemo, ni za Milanovac, ni za Čačak. Konačno sam srećanet. U 80. godinama doživeo sam da se ovo konačno odradi. A šta kaže unuk? Pa njemu... Ti ovde, ostao si ovde na... Ostao sam ovde da radim sa svom imanju. I, sa dedom i ocem majkom. Mislim, nasledio sam njegov kako se posao i to, ali put je katastrofa stvarno bio do sada. Evo, vidjet ćemo šta će biti, ali nadam se da će sve biti kako treba. Evo, čuli ste, Filipe, to je ta priča i naravno što više puteva stigne u ove planinska sela i zapadne Srbije, bit će bolje. Ljudi će ostajati, nema i oni razloga onda da jure ka tim gradskim centrima, jer ovde imaju uslova za život. Mehanizacija je tu, malo stanovnika jeste ostalo, ali može to da se popravite. Kako? A ja sam reporter iz planinskih predela. Evo, danas sam ovde na Suboboru. Nabavio sam jednog pomoćnika. Ovo je Pulin. On je moj danas saborac ovuda i te ga obučavam, Filipe. Znaš kako je opasan? Samo nemoj da počne da govori umjesto tebe. Sve ostalo je Laki u redu. Pozdravik, pozdravik. Možda bi me on pozdravio za razliku od Gozdena. Šta ti misliš? Marijana, odnosno Maja ima nešto da ti poruči. Nije te čuo. Nema vez. Ne, ništa, nema vez. Nema vez, nisi čuo. Maja, čao. Čekamo, čao, čao. Pozdrav, Gozdena. Kaže nam Sara dok smo gledali ove rupe da je kod nje u malom mokrom lugu isto tako. Ni ti nemaš gde da gaziš. Daj da ti to rešimo sad. Gozdenova priča me je podsjetila da ja preskačem rupe kao i u zapadnoj Srbiji. Valjda će i mali mokri luk dočekati. Pozivamo gradske čelnike da se jave Sari i da reše problem koji imaju da reši. Verujem, da. Verujem i nadam se. Poslaćemo ekipu tamo, nemoj da brineš. Da. Pa ja znam da ćete mi vi izaći u susret pa da ne preskačemo više rupe ni u malom mokrom lugu ni u zapadnoj Srbiji. Ali eto, što se tiče zapadne Srbije, zapravo će tamo, baš mi je drago što je Gvozden i prikazao da pada sneg u ovom momentu i tamo će zapravo biti najhladnije ovih dana. Danas najviše neka maksimalna temperatura će tamo biti oko 4 stepena. U glavnom gradu neće biti mnogo toplije, 5 stepeni će biti maksimalna dnevna temperatura, dok će suvo u toku dana biti jedino na severu zemlje. Tamo će i zbog toga biti najtoplije.